Poštovani prijatelji, dame i gospodo, dobar dan i dobrodošli na štand Službenog glasnika jednim lepim povodom, a to je povodom promocije knjige našeg gosta Igora Mandića. Reč je o knjizi Kaj ste pisali bre, šta ste napisali bre. No, pre nego što dam reč govornicima, ja ću iskoristiti ovu priliku. Jedan od pisaca koji se nalazi u ovoj knjizi je ovde danas sa nama, to je gospodin Dobrica Ćosić, koji je između svečanosti Službenog glasnika, koja je upravo završena, i promocije knjige Igora Mandića odabrao da dođe na promociju knjige Igora Mandića, pre svega zbog svojih godina. Ali on je u 5 Službenog glasnika i iskoristit ću ovu priliku da mu uručim zahvalnicu, jer su 2 njegove knjige najprodavanije glasnikove knjige u 2011. godini. Knjiga U tuđem veku prodata je u blizu 40.000 primeraka, a knjiga Vrijeme zmija oko 8.000 primeraka. Ne možemo tačan broj da kažemo, jer se svakoga dana te knjige prodaju ovde na štandu. Kažu da neke veze koje su vredele, pa makar i kad se prekinu, treba obnavljati. Osnovna ideja ove kolekcije veze jeste zapravo da se učini nešto što političari ne mogu da učine, da uspostave neke relacije na onom nivou koji je za svaku politiku potpuno irelevantan. Dakle, kultura je za politiku irelevantna činjenica i ona je nešto što očigledno u sredinama koje imaju odnos prema kulturi je nešto što je na margini. Naša je namera da pokažemo da je moguće uspostavljati vezu pre političara i to je i osnovni razlog što smo Vlako Bogišić i ja pokrenuli jednu kolekciju čija je osnovna namera da se uspostave relacije između Srba i Hrvata, odnosno između Hrvata i Srba. Dakle, da ne bi bilo neke vrste političkog nesporazuma zašto su ovi prvi, a ovi drugi, onda znači oni su prvi u svakom slučaju odakle god da se krenulo. Pojavile su se 2 knjige. Prva knjiga je knjiga Zvonka Kovača, međuknjiževne rasprave, koja je zapravo neka vrsta teorijskog okvira za pokušaj da se na prostoru bivših jugoslovenskih kultura, dakle, sad je prošireno nešto širi kontekst južnošlovenskih kultura, uspostavi jedna vrsta stvaralačko-istraživačkog komparativnog dijaloga. Prva knjiga, dakle, posle ove teorijske, jeste knjiga Igora Mandića. Nešto što me je vratilo u početak ovoga veka, dakle, u Matoševa vremena, usuđujem se reći da je ovo knjiga ljubavi prema književnosti, srpskoj književnosti uopšte, knjiga ljubavi prema Beogradu i knjiga koja je nastajala nekoliko decenija i ta naklonjenost srpskoj književnosti i srpskoj kulturi jeste nešto što je u Mandićevom rukopisu bilo permanentno. Knjige koje slede, o njima će se govoriti u nekim budućim vremenima. Kažem, onaj dijalog koji je prekinut nekim drugim stvarima uspostavlja se na pravi način. Dakle, ponavljam, veze koje su imale vrednosti treba obnavljati i pokušaj da se ta relacija između Zagreba i Beograda uspostavi na nivou kulture jeste nešto što se najmanje primećuje, a usuđujem se reći jeste nešto što je u našim relacijama i najvrednije. Za nekoga ko je hrvatski kritičar, ajde, recimo tako uvjetno, ko se pojavljuje nekih 10-12 godina nakon Igora Mandića, početkom 70-ih ulazi u hrvatsku književnost, jedna od točaka identifikacije vlastitog, recimo, načina mišljenja, vlastitog načina kritičkog pisanja je bilo odrediti se prema Igoru Mandiću. Naime, Igor Mandić je već negdje sa 30 godina bio neprijeporna, velika, golema medijska zvijezda i zapravo je, čini mi se da je bio među hrvatskim kritičarima prvi ono celebrity koji je uvažavan u medijima, koji je bio stalno na televiziji i moram priznati, čitav književni establishment je pomalo bio ljubomoran na tu specifičnu poziciju i tu golemu popularnost Igora Mandića. Sjećam se, tih godina je provedena bila neka anketa među polaznicima studija novinarstva o tome kojim je, ne samo literarni, nego i novinarski uzor, i Igor Mandić je pobjedio sa golemom prednošću, mislim negdje 80% da je čak stavilo kao neku vrstu svog novinarskog uzora Igora Mandića. S druge strane, bio sam suočen s tim da je u literarnom establishmentu Igor Mandić bio onako, ajde recimo, omražena osoba. Bilo je puno razloga za to. Jedna stvar, naravno, ljubomora, taština, oni koji nisu, naravno, dosezali taj stupanj, recimo, popularnosti kakav je imao Igor, a s druge strane, prigovaralo se u to vrijeme već da Igor zapravo teži jednom obliku laganije literature. U to vrijeme, recimo, u hrvatskoj literaturi je bila popularna razlogaška grupa, kojoj i sam Mandić zapravo u početku pripadao, međutim, kasnije se doista emancipirao od tog jednog filozofstvujušeg diskursa kakav je njegovala razlogaška grupa. On je pisao jednim doista fluentnim, doista transparentnim kritičkim jezikom, vodeći računa naravno o tome da ga čita 100.000 ljudi, uglavnom u Vjesniku, a kasnije i u drugim novinama. Ja sam se po nekakvoj možda i inerciji ili po možda potrebi da se kritičar odredi prema onima koji mu prethode, odredio negativno bio prema Igoru Mandiću. U ostalom, on je napadao jednu literarnu grupaciju kojoj sam ja pripadao, takozvanih hrvatskih fantastičara, hrvatskih Borgesovaca, a s druge strane hvalio je jednog lakog pisca poput Mome Kapora, i onda je bilo normalno da ono zajedno sa ostalim pripadnicima svoje generacije pljujem po Igoru Mandiću. Međutim, moram reći da mi je već u to vrijeme imponiralo to što je Igor bio doista inokosnik, doista osamljenik u hrvatskoj literaturi, što Igoru doista nikad nije trebao podrška nikakvog plana, on je naprosto bio sam po sebi jedna činjenica, i već u to vrijeme sam uočio da zapravo što ga više mrze, on je jači, on je samosvojniji. Posebno nekakva spojnica između nas dvojice pojavila se 90-ih godina. Igor Mandić nije od samog početka tih 90-ih godina tajio svoju sklonost srpskoj kulturi, to svoj interes i svoje nedopuštanje u krajnjoj liniji da ratovi koji su se u to vrijeme pojavili, da jezik mržnje koji se pojavio u medijima, da ga na bilo koji način impresionira. On je bio čovjek koji je doista imao hrabrosti i tih 90-ih godina, kad je to doista moglo biti opasno, govoriti o svojim prijateljstvima sa beogradskim piscima, o svojim odlascima u Beograd, o tome kako ne želi da ta rat i ta mržnja koja se razvija da preplavi i njegovo pisanje. U to vrijeme on imao dovoljno hrabrosti i da surađuje redovno u beogradskim novinama, u beogradskom tisku, da se pojavljuje u Beogradu, i ne samo to, nego da o svojoj ljubavi prema Srbiji i Srbima i srpskim pisima piše u hrvatskim medijima. Ja se sjećam nekih prizora, recimo kad bi Igor došao meni u Leksikografski zavod, način na koji su ga gledali, ono gotovo sa željom da ga ispljuju, i ta njegova stamena figura, ta njegovo ponosno držanje, ta recimo muževna naočitost i to neobaziranje na to što drugi o njemu govore, što misle, ta istrajnost da i ono bude čvrsto na svom stajalištu, da podržava tu naprosto neke svoje nazore, moram reći da mi je to silno imponiralo, i u tim trenucima smo se doista jako zbližili. I onda mi se doista i svidjela ta njegova istrajnost, u krajnjoj liniji za nekoga ko se bavi profesionalno književnom kritikom, to da ima kolegu, starije kolegu koji 50 godina, više od pola stoljeća, zapravo piše tu književnu kritiku, koji ima živaca pratiti i čitati, sve to doista je nešto što mora imponirati i to čovjek mora cijeniti. Ova knjiga čini mi se da je zanimljiva prije svega po tome što pokazuje da Igor Mandić nije, kao što neki tvrde, 80-ih godina se tek počeo baviti srpskom književnošću, jer mu je to konveniralo, jer se počeo dodvoravati, recimo, srpskoj sredini. Ne, ova knjiga, ovaj zbir tekstova pokazuje da već od samih početaka, od 1959. godine, dakle od svoje 20. godine, kad ulazi u književnost, dakle od tekstova, prvih tekstova u Studentskom listu, zatim od tekstova u časopisu Razlog, od tekstova u časopisu Književnik, Igor dosljedno, permanentno čita i prati srpske pisce. Osim toga, čini mi se da ova knjiga još demantira nešto što smo mu mi, recimo dolazeći za njega, nepravedno imputirali, da za njega postoji jedino literatura tipa Mome Kapora i da je on osobni hagiograf Mome Kapora. Ne, iz ove se knjige može iščitati da je Igor Mandić vrlo temeljito pratio recimo još neke srpske pisce, da je pisao gotovo svakoj knjizi Danila Kiša i da je u pravilu pozitivno pisao sa velikim razumijevanjem čak i o vrlo hermetičnim Danilovim knjigama poput Pešćanika. Da je pratio također i Miodraga Bulatovića, govoreći recimo ponekad pozitivno o njemu, imajući sluha za njegov talent, ali ponekad i kritizirajući recimo njegove pretjeranosti, njegove pretjerane egzaltacije. U ove knjizi ćemo osim toga naći i čitav niz dugih tekstova koje je već pisao od samih početaka, recimo, i pokazuje se da na neki način i prijateljski odnos i uvažavanje koje pokazuje prema Dobrici Ćosiću nije tek iz kasnijeg jednog razdoblja, nego da je već u časopisu Razlog prije 50 godina napisao jedan dugi tekst, vrlo iscrpan i vrlo upućen o deobama, Ćosićevim deobama. Tako da doista ova knjiga svjedoči s jedne strane o jednom kontinuitetu bavljenja srpskom književnošću, o jednom nastojanju, ako hoćete, kad je riječ o proteklih 20 godina, da unatoč tome što su podignuti zidovi, što su podignuti, srušene svi mostovi kulturni, unatoč tome da bude ipak upućen u to što se događa preko granica, da bude na neki način pokuša izgraditi mostove između srpske i hrvatske kulture, nanovo to obnoviti, jer znamo u krajnjoj liniji, i to nam nedostaje svima nama koji smo pisali o srpskoj književnosti, ja mogu vam reći i za sebe da sam još negdje 70-ih godina sam već u oku počeo pisati o srpskim piscima, 80-ih danas sam praktično jednako toliko pisao o srpskoj književnosti koliko o hrvatskoj, toliko da je čak jedan susjed moje mami prigovorio, pa zašto taj vaš sin stalno piše o srpskim piscima, a meni je to bilo čudno jer nekako sam osjećao zapravo i ti srpski pisci da su moji pisci. Uostalom, moj omiljeni pisac je Miloš Crnjanski. Svoju veliku studiju o Crnjanskom sam objavio u 20. godini u časopisu Književna istorija. Tako da mi je izgledalo to naprosto čudno. Danila Kiša ili Boru Pekića sam osjećao kao svoje pisce. U njima svakome od njih sam napisao po 10-ak tekstova i nekakvih 100-tinja kartica, recimo, ukupno materijala, gotove male knjige, i to su neki pisci koji su me jednako određivali kao Marinković i Krlež. Našli smo se u jednoj situaciji kad je, recimo, potkraj 90-ih naš zajednički, jako dobri prijatelj Stanko Lasić napisao: prošla su ta vremena, srpska književnost će za nas biti isto što i bugarska književnost. Neće biti, vjerojatno, zbog toga što ipak sa bugarskom književnošću Hrvati, a i Srbi također, ne dijele zajedničke pisce, poput i tog vrhunske pisce, poput recimo Vladana Desnica ili poput Ive Andrića. Imamo doista takvih bezbroj slučajeva, imamo slučajeve da su doista svoje bitne knjige srpske pisce objavljivali u Hrvatskoj, čak i sabrana dijela, da su recimo hrvatski pisci objavljivali bitne knjige u Srbiji. U ostalom, recimo, u Enciklopediji Hrvatske knjižnosti, koju ja uređujem, izišla su 3 sveska do sada, onda objavljujemo i slike prvih izdanja važnih knjiga, pa se onda pokazuje da, recimo, čak 4-5 knjiga čovjeka kojega inače drže hrvatskim nacionalistom, Antuna Šoljana, objavljeno u Beogradu, da je, recimo, čak Kiklop, recimo, objavljen prvi put u Prosveti u Beogradu, da doista su te veze isprepletenosti nevjerojatno jake, nevjerojatno velike, i da zapravo svi mi koji smo odrastali negdje prije 30-40 godina, priznavali to ili ne, osjećali smo zapravo to kao jedno jedinstveno književno područje. I to naprosto, bar kod nas starijih, ne može biti izbrisano. Premda s malo stugom, dok smo putovali ovamo automobilom, ipak smo rekli da možda mi koji smo zagovarali to jedinstvo i željeli to jedinstvo i želimo ga još uvijek, da možda povijesno gubimo bitku, jer evo ja recimo koji sam redovno pisao svim srpskim knjigama koje su se pojavljivale 80-ih godina, pomalo gubim kontakt, ne poznajem dobro one literate koji se pojavljaju zadnjih 10-ak godina, čini mi se Igor da je također pomalo izgubio kontakt, ali evo postoji recimo Teo Pančić koji pokušava održavati recimo tu tradiciju i vrlo upućeno piše o knjigama recimo mlađih hrvatskih prozaika. Nadam se dobro, mi smo već pretvorili se pomalo u veterane i normalno da se čovjek malo zamori, ali evo, drago mi je što je ovdje s nama i kolega Pančić koji održava tu tradiciju uzajamnog interesa koja je izuzetno dobro ovdje iskazana ovom knjigom. Ova knjiga dakle je osobno svjedočenje o tome što je sam Igor napisao o srpskoj književnosti, na neki način ona je važna i za njega, ali važna je za zapravo Serbiku, za srpsku književnost, jer Igor Mandić kao kritičar srpske književnosti doista je napisao i neke vrlo relevantne tekstove. Pokazuje se da nije on samo osobni hagiograf Mome Kapora, što smo nekoć mi mladi i nadobudni tvrdili, nego da je doista napisao niz relevantnih tekstova o svim važnijim suvremenim srpskim piscima. Hvala vam lijepo. Uplašio sam se u jednom trenutku dok sam slušao mog prijatelja Velimira da će ova, da kažem, uobičajena, rutinska, sajamska promocija u jednom trenutku prerasti u simpozijum o Igoru Mandiću. Igor očigledno ništa je protiv toga ne bi imao. U neko dogledno vreme bismo možda tako nešto i mogli da upriličimo. Kako god, čuli ste mog uvaženog kolegu Viskovića, oduzmite jedno 25%, bar u intonaciji, jer je on takođe splićanin kao Igor Mandić, tako da je ovo bilo malo, da kažem, jedna komšijska laudacija, ali kako god, sve ono drugo što je rekao je u svakom slučaju precizno i toliko iscrpno da ja tu zapravo ne bi imao šta novo i ključno i bitno da dodam. Zato ću odabrati onu perspektivu koja mi se za ovu priliku čini najboljom, a na koju je u stvari negde sugerisao i svojim tonom, a i ukupnim svojim govorom o Igoru Mandiću sam Velimir. To je dakle lična perspektiva. Svako od nas, kako je ono pisao Milan Bogdanović, svako od nas ima svog Ujevića, tako i da mi možemo reći svako od nas ima svog Igora Mandića. I ja imam svog Igora Mandića i ja imam prema njemu jedan odnos koji je više od, hajde tako da kažem, profesionalnog uvažavanja, i to iz više razloga, a o nekima ću nešto baš sada i reći. Tačno je ovo što je Velimir rekao, Igor je verovatno poslednji kritičar u nekadašnjem jugoslovenskom prostoru koji je postao institucija za sebe, neka vrsta zaštitnog znaka ili spomenik samog sebe, ako tako hoćete. Dakle, kritičar koji je uspeo da bude relevantan u tom jednom vrlo uskomešanom, neverovatno protivrečnom, antagonizovanom, slojevitom, enigmatičnom, a ipak, kako god da se pogleda, povezanom kulturnom prostoru, čega smo naravno svesni, posebno svesni u trenutku kad tog prostora više nema. Tek kad stvar nekakva, izvinite mi na ovom kratkom romantičarskom ekskursu, tek kad neka stvar, jeli, nestane sa našeg vidika, mi onda postanemo svesni njene bitnosti i njenog značaja i njene važnosti, ne samo u književnosti, nego nažalost i u celokupnom ljudskom životu. Dakle, sad kad ja krenem da se sećam, a ja sam malo stariji od najstarijih Igorovih tekstova, a evo tu je sa nama i Teofil koji je malo mlađi od najstarijih Igorovih tekstova, znači Igor toliko dugo piše. Ja se recimo sećam, odnosno čitajući sinoć, preksinoć, prelistavajući ovu knjigu, ja se prvo sećam da sam ja Igorove tekstove čitao kao srednjoškolac, dok mi još ni na kraj pameti nije padalo da ću se baviti književnošću profesionalno i da ću u jednom trenutku ući u te vode u kojima je Igor Mandić već toliko decenija. uspeva da održi glavu na površini, mislio sam da ću se baviti nečim drugim. Čitao sam te prve tekstove sa jednim osjećanjem da se o književnosti može pisati prijemčivo i, kako bih rekao, dovoljno koncentrisano, da to bude komunikativno, a da pritom ne izgubi ništa od svoje ni analitičke kompetentnosti, što je strašno važno za kritičara, niti, kako bih rekao, vrednostne ubedljivosti ili ubedljivosti. I onda su, naravno, godine prohujale. Imao sam tu čast da možda pre više od 25 godina i upoznam Igora Mandića, možda baš na sajmu knjiga, ali ne mogu više toga zaista tačno da se setim. Uglavnom znam da je Igor nekako dobio u našoj sredini neverovatno mnogo na uvažavanju i da je njegov ugled strašno porastao upravo u onom trenutku one čuvene polemike sa Stankom Lasićem, takođe čovekom od koga smo se mi ljudi koji smo se kasnije počeli profesionalno time baviti tumačenjem literature, od koga smo se takođe vrlo mnogo učili, jer je Lasić izvanredan, moram da kažem, književni analitičar i čovek bez ikakve sumnje, kako bih rekao, teorijski neverovatno kompetentan znalac literature. Ali u jednom trenutku on je pomislio to što je pomislio, hvala mu na tome, zato što sam ja negde tih godina počeo intenzivno da se bavim bugarskom književnošću, ovo ne kažem bez imalo cinizma, jer sam shvatio da u stvari pored nas postoji takođe jedna velika i značajna kultura, paralelna i vrlo slična srpskoj, a to je bugarska književnost, o kojoj će biti reči za sat i po vremena na jednom drugom štandu. Dakle, hvala Lasiću na tome što nas je upozorio na činjenicu da je balkanski prostor u stvari polikompozitan i da ga najbolje razumete ukoliko razumete i te sličnosti i te razlike i te komplementarnosti i te antagonizme, ali je Igor Mandić u jednom trenutku izgovorio nešto zbog čega je, ja mislim, on postao neka vrsta etičkog etalona kritičarske profesije. I ja sam se i sam bio svojevremeno uključio u tu polemiku na stranicama Vremena, gde smo svi onako, tad ja smo mlađi za gotovo 20 godina, gde smo svi manje ili više u jedan glas graknuli, čekajte, ne može tako. Ipak se ne mogu zaboraviti neke od stvari koje na kraju krajeva vezuju, ako hoćete, ovo podneblje i ta tradicija nije nekakva prćija koju mi sad možemo tako da rasparčavamo i uništavamo, kao da nam je to neko u amanet ostavio da s time radimo šta hoćemo. To je nešto naprosto što nas obavezuje i dobro je što je Gojko napravio ovakvu jednu ediciju koja će, mislim, na neki način podsećati, ako ne intenzivirati, onda podsjećati na neke činjenice koje bez ikakve sumnje utiču na ukupno intelektualno formiranje, pa ako hoćete i na nekakve centralne tokove književnosti jednoga jezika koji se zove različitim imenima. Čitajući ovu knjigu, prelistavajući je, vraćajući se, nekako sam uspeo da formulišem dve ili tri teze za koje smatram da su ključne za nju. Prvu bih nazvao jednom vrstom neverovatne poetičke fleksibilnosti. Kad pogledate o kome je sve i kako je sve pisao Igor Mandić za te duge decenije svog kritičarskog staža, i ja pišem kritiku 30 godina, recimo, što je enormno mnogo. Podsjetit ću vas, recimo, da je poslednji kritičar, institucionalni kritičar srpske književnosti, Borislav Mihajlović Mihiz, celokupnu svoju kritičarsku karijeru, odnosno mit o sebi, izgradio za 5 ili 6 godina istrajnog pisanja za novine. Možete to da uporedite sa čovekom koji piše 50 godina ili koji piše 30 i nešto više godina. Znači, jedna neverovatna istrajnost, poetička fleksibilnost, ali nemojte da vas ta poetička fleksibilnost, taj napor Mandićev da razume književnost u svoj njenoj raznolikosti, u svoj njenoj poetičkoj i ideologijemskoj raspršenosti, nemojte misliti da je to ekvivalentno vrednosnoj fleksibilnosti. Naprotiv, i tu već prelazim na ovu drugu tačku, rekao bih da je Mandić kritičar koji se nikada nije libio da sasvim jasno formuliše svoj stav, da uvek kaže da i da uvek kaže ne, čak i onda kada je po mom skromnom mišljenju, ili kako bi on rekao, kada je moja malenkost od 124 kile kada je bila u krivu. Čak dakle i tada kada je shvatao da ne ide niz dlaku, ima jedna njegova knjiga koja se zvala Uz dlaku, on je ostajao pri svome stavu i ja mislim da zahvaljujući upravo toj jednoj vrsti doslednosti i nepokolebivosti u tome da je kritičar pre svega neko ko formuliše svoj sud i daje ga na uvid javnosti, Igor Mandić jeste to što jeste. I poslednje o čemu bih hteo ovako malo glasno da progovorim i da malo glasno razmišljam pred vama je nešto što bih možda u nekom tekstu koji ću napisati nazvao Igor Mandić ili sudbina kritičara. Kad čitate ovu knjigu vidite u stvari šta je sudbina jednog kritičara. Ovde imate jednog književnog maratonca koji je ceo svoj radni vek potrošio u lakoatletskim disciplinama, znači pišući uglavnom dnevne kritike. I kad pogledate tu knjigu, vi vidite najmanje dve stvari u njoj. Prvo je na šta je sve primoran književnik, šta on sve mora da proguta, šta sve mora da pročita, šta sa svim, čime njegov mentalni aparat mora da bude opterećen, neću reći zasićen i neću reći zagađen. Ali pogledajte, to je sudbina književnog kritičara. To je čovek koji je okrenut licem prema književnosti i ne libi se da nekako pohrli u susret toj literaturi. A drugo je nešto što je tužno. Ja se izvinjavam opet zbog ovog poluromantičarskog ispada. Kad shvatite da recimo, bez obzira na to neka mi izdavač oprosti što se ovde govori, i to je tačno, ovde se govori i o najznačajnijim srpskim piscima. Ja vam dobar stojim da je polovina knjiga o kojima Igor Mandić piše u ovoj knjizi su knjige koje postoje samo činjenicom da je o njima pisao Igor Mandić i da će jednog dana biti pominjane jedino i isključivo po tome što je o njima Mandić pisao. Dakle, Igor Mandić ili sudbina kritičara. Moji kolege i moji prethodnici Velimir i Mihajlo su me rasteretili mnogo toga što sam želeo reći i što bih mogao reći o Igoru, a što su već oni rekli, pa ću nastojati da budem kratak, da ne ponavljam ono što je već rečeno i da vas što pre prepustim Igoru Mandiću, ali u ovom pomalo ličnom i pomalo ispovednom tonu u kojem su govorili i moji prethodnici delimično, ne mogu ni ja odoleti, a da ne kažem da zapravo, naravno nemojte kriviti Igora Mandića, on nije znao šta radi, ali činjenica je da ja mislim da nikada ne bih radio ovaj posao, da nikada ne bih pisao za novine o knjigama i književnosti da nije bilo Igora Mandića. Naime, ja sam 65. godište i tako se nekako poklopilo da sam počeo malo ozbiljnije da se zanimam za nekakvu ozbiljniju književnost, a bog me i za štampu, za odrasle, negde baš u vreme kada je Igor postao redovni kritičar domaće proze Nina. I to je ta zlatna dekada Ninova, 80. godine, ali bogme i kritičarska zlatna dekada Igora Mandića. I to je nešto što sam ja ispratio u celini i celosti, što bi rekao jedan lokalni beogradski original. I to je zapravo za mene uvek bio primer kako se može biti kritičar kao inokosni, kako bih rekao, arbitar, da to ne zvuči sad ružno kad se kaže arbitar, kako se može biti čovek koji odoleva svim mogućim menama, modama, izmima i svemu onome što je to neko trunje koje tu leti okolo i sve ono što se zapravo oko toga plete. Igor je, i tu je Velimir potpuno u pravu, naravno u nekim vremenima biva optuživan, to su one klasične malograđanske optužbe, prodao se ovome, onome, ide u Beograd za škembiće, za ne znam šta. Međutim, zapravo, pišući paralelno o hrvatskoj i o srpskoj prozi, Igor Mandić je naprosto forsirao ono što je smatrao da je kvalitet, ono što je smatrao da je intelektualno podsticajno, ono što je, naravno, između ostalog u kontekstu onog vremena, bilo i subverzivno u nekom intelektualno-političkom smislu i tu je zapravo probijao mnoge barijere. Ali nije se libio kada je mislio da je nešto naprosto nedovoljno kvalitetno i to da kaže, najveći jedan primer ima ga i u ovoj knjizi, kada je recimo u jednoj knjizi koja je u to vreme bila mega popularna u Srbiji, a to je knjiga o Milutinu Danka Popovića, naslov njegovog prikaza je seljačko politiziranje. Dakle, vi vidite da on tu nema nikakav prosto odmah da kaže svoje mišljenje i onda kada je ono krajnje negativno. I to je nešto što je zapravo, i utoliko, što Mihajlo kaže, utoliko jeste Igor jedan od poslednjih kritičara institucija, što je jednostavno on postavio sopstveni sud i sopstvena merila vrednosti kao jedino što je relevantno. To je izgurao, uprkos svim mogućim otporima, a to je zaista činjenica, nešto što sam ja zatekao prosto kada sam počeo time da se bavim, da je od početka bio, i to se može i retrospektivno vidjeti, zato mislim da je jako dobro da se u ovoj knjizi nalaze i njegovi takozvani rani radovi, kao i ono što je nazvao vjesnikovanje, dakle taj neki period 70. godina koji ja nisam ispratio jer sam bio premlad. Dakle, od početka je bio na neki način izložen napadima takozvanog establishmenta iz nekoliko različitih pravaca, čak međusobno nekada i suprotno. S jedne strane, za levičare je bio nekako tamo neki antikomunista, neki tamo nešto, stalno je nešto tražio. Za desničare tamošnje Hrvatske je bio previše dobar sa Srbima, previše je pisao ovdašnje književnosti, stalno išao u taj Beograd, k vragu, čemu to i zašto. Za medijski establishment bio je čovek koji dolazi iz sveta književnosti pa im se nešto petlja u posao, pravi novu viziju, novinske kolumne i svega drugoga, a opet za akademski establishment je pak bio tamo neki novinar koji sad tu njima prodaje neku bozu i petlja se u neke uzvišene stvari. Dakle, jednostavno, kada imate čoveka koji zapravo permanentno decenijama odoleva tako različitim neshvatanjima, a da permanentno ide napred i da pokazuje minulim radom, a ova knjiga je jedan od najboljih primjera za to, onda morate tome da skinete kapu. Ono što mislim da je posebno značajno, kada pogledam ovu knjigu koja je bogme i obimom prilično impresivna, to je nekih 500-ak strana, sad ću vam da, 440 strana otprilike, vidimo jedan kontinuitet interesovanja za srpsku književnost, kulturu, intelektualnu produkciju, ne kao nekakvu diktiranu i zapoveđenu priču iz doba bratstva i jedinstva, nego kao autentičnu intelektualnu radoznalost čoveka koje je literatura koja je pisana na njegovom jeziku, a jezik Srba, Hrvata, Bošnjaka i Crnogoraca može imati 100 imena, ali to jeste u lingvističkom smislu nesumnjivo jedan jezik. Dakle, intelektualac koji ne želi da se, bez obzira na sve moguće društvene promene, političke promene, nove i stare granice i tako dalje, da se tome prilagodi, jeste čovek koji ne pristaje na tu vrstu konformizma. Ja sam jednom pišući u Igoru rekao da je on mogao da izabere mnogo lagodniji put u životu, da je mogao mnogo manje da se, što kažu beogradski klinci, cima sa svim mogućim napadima na sebe, ali ja mu se zahvaljujem što to nije uradio i zahvaljujem mu se što je dokazao i dokazuje i dalje svojim životom, svojim radom, a ova knjiga je jedan od najboljih primjera toga kako se može ići protiv struje. Građanke i građani, dobar dan i hvala vam lijepa što ste se odazvali u tako velikom broju. Kaj tu radite bre? Šta ste navalili? Knjige se ne dijele mukte, nego ih treba kupovati, to znate, ne. A ovo kaj i bre je samo štos ili ti vic, jer ja sam ovo mogao nazvati kritike i eseji i na to se ni pas ne bi osvrnuo, jel tako, u prolazu pokraj štanda. A kako sam zajedno s kolegom Tešićem ovu knjigu bio počeo skupljati u vrijeme kad je na RTS-u već neko vrijeme trajala i još traje jedna sjajna džingl rubričica Šta radite bre, šta ste rekli bre, koju mi u Zagrebu, koji volimo gledati RTS također, primamo sa oduševljenjem. Dopada mi se ta inovativna i cinička forma televizijska. Dakako, kad sam to preudesio za knjigu, za naslov, nisam mislio biti nikakav cinički, nisam time preuzimao nikakav cinički, ironični ili istraživački stav, nego jednostavno zbog spajanja dve sredine kroz nekakve njihove najistaknutije kolokvijalne izreke. Ovo kaj, što znači samo šta ili ča ili što, je u Beogradu poznato kao što u Zagrebu i Hrvatskoj nije popularno bre, makar da bre postoji kao brale u Dalmaciji, jer bre je isto što i brale, brate, makar da to je porijeklo riječi još toga panbalkanska riječica je vezana sa pojmom morosa, lude, luda bre, jer obično čak se zna reći bre ludo ili bre more, makar da se s time duplicira ista riječ, bre, brate, ludo, more, more, bre more, more je ludo, a bre je brate. Prema tomu u Dalmaciji se kaže brale, brate, a ne znaju da govore bre. Međutim, zbog nekakvih naših idiosinkrazija i jeftinih, malih nacionalističkih patetičnosti, odjednom se i bre s prezirom izbacuje iz poimanja govorenja, e pa ja sam baš uznos, vlastitoj sredini htio spojiti tako nešto što ni meni ne paše. Naime, ja nisam kajkavac, ja sam rođen u Dalmaciji, dakle trebao biti čakavac, ali nisam čak niti to. U životu nisam nikako govorio čakavski, nego od djetinjstva odmah odgojenim štokavskim jezikom, jer sam štreber po obitelji i po školi, a nešto malo čakavskog mi je ostalo u podtekstu, ovaj dalmatinski akut koji čujete u mom govorenju o razvlačenju akcenata, ali pravi čakavski nisam nikad govorio, a nisam govorio ni kajkavski, ali čitao sam jedno i drugo, čitao sam i treće. Dakle, to je samo mali uvod da vam kažem zašto sam stavio kaj ste pisali bre. Tako da jednu dosadnu knjižurinu, jedan kompendij koji, jedan priručnik, spasim od barem zaborava kad se nama gledaju knjižarske police. Kad ovdje piše Igor Mandić, kritike i eseji 59. 89. rekli bi oni u prolazu pih pa šta onda. A ovo kaj ste pisali bre već nekako zvuči. Ajde, dakle, tu sam izvukao neko iskustvo iz tih svojih televizijskih show nastupa ili općenito iz zajebancije u polemikama da nekako privučem pažnju na knjigu koja, kažem, je dosadna kupusara. Književnost je općenito dosadna kupusara kad se zbira na kraju. Nažalost je tako, većinom, sa rijetkim iznimcima. A te neke iznimka sam ovdje ipak ja istaknuo i pokazao. Strašno mi je drago da ste ovdje, bre, i da ste mi odali čast da slušate ove moje predgovornike koji su mi u stvari izrekli jedno pravo opijelo ili opelo, jel tako? Skoro da ga shvatim tako. Zaista, stvarno, na izmaku svog spisateljstva, koje je bilo malo i beznačajno, bilo mi je strašno važno da me jedna tako ugledna kuća kao Službeni glasnik primi u svoje autore i da mi objavi ovakav jedan priručnik za studente, za profesore, za čitatelje buduće svih književnosti. Jer taj kompenzij kao neko pomagalo, kao nekakav dildo duhovni može razbuditi, rastjerati magle kroz sva prošla desetljeća, jer će se čitajući i listajući ove stranice pojaviti imena koja će, jamčim vam, čuditi i masu ljudi u Srbiji. Evo pokladu da ovdje, recimo čak i među vama, barem 50% ne bi znalo za 50% ovih imena koja su ovdje obrađena. Što je potpuno logično, to nije vaš posao. To je posao specijalista, uskog, svršenog književnog kritičara, eseista, povjesničara, teoretičara. A na nama je da to predočimo tako da to bude relativno čitko štivo, što da kako nije lako. Moramo se potruditi u tom svom poslu. Evo, kolege su stvarno, možda malo čak i patetično opisale muke zajedničkog nam posla u tom kritičarenju, koje je nužno kao i svako drugo pisanje i tisanje. Jer ovako pisanje nije praćenje književnosti, to jest stvaranje književnosti, jednakopravne i iste kao ono što se obično smatra pod književnošću, kao bel letra, kao beletristika ili lijepa književnost. Nije kritika zato ružna književnost, zato što je kritika. Ne, dapače. U njoj također ima i ljepote, i snage, i poticajnosti. Evo, neki su mi čak kolege izrekli neke emocionalno, sentimentalne ocjene koje prihvaćam sa skromnošću i znam da su čak i malo pretjerano u ovom posebnom trenutku. Ovo se, naime, rijetko događa. Ovo se nije dogodilo, eto sad opet da budem malo skroman, već punih, možda stotinu godina, da je jedan pisac iz jedne prisilno granicom određene književnosti pisao drugoj toliko dugo, uporno i sustavno ili sistemski. Zadnji hrvatski književni kritičar koji je pažljivo i vjerno i dakako genijalno pratio srpsku književnost, za razliku od mene koji nisam ništa od toga, bio je A.G. Matoš, koji umro 1914. Od njega pa sve do ovih mojih godina, kad sam počeo pisati, do 59. nije se bio pojavio niti jedan hrvatski pisac, kritičar, koji bi iz bilo kojih svojih razloga, sentimentalnih, emocionalnih, privatnih, financijskih, stručnih, profesionalnih, bio voljan da se toliko združi sa srpskom književnosti, da je smatra istim dijelom svoga književnog bića, kao i ono što mu čini inače domovinsku ili materinsku književnost. I zbog toga, eto, svojatan sebi da se s time pohvalim. Naime, u ovo je uložen čitav jedan život. Ja koji sam, eto, privatno govoreći, izgubio jedan život od 36 godina, u ovo sam uložio 39 godina. Dakle, skoro 40 godina rada na duhovnom paralelizmu i istovjetnosti hrvatske i srpske književnosti je ono što, mislim, zaslužuje da se ovoj knjizi barem prizna, ako je već nećete kupovati i čitati. Nadam se da hoćete. Hvala vam, bre, što ste bili ovde.